sa terenom 3 Dunav Mramor. Ti moramo ovo proverava, znaš, ova naša. Ja pitala kako je možda. Ma, možda proverava. I onda ova išla na to, kako si dobila? Da, pitala je što je to. Kako se mi staje? Nikola, daje loptu. Ja. Raspoložen je. Jeste. Zavrni, Urke, bravo. Samo zavrni, Uroše. Bak, gdje tvoji zemljaci su? Tuzla. Pa Tuzla. Pa krećite se, ne valja to ništa. Bogdane, Nikola, ništa ne valja. Moram vas se trgnete malo. Priđi, Raciću, priđi mu, nema kome doda loptu. Uvijek dva rešenja mora da ima. Bravo, Bajaga. Stoji, gledaj kako se igra. Ništa da malo ono agresivno. Jači su dosta, vidi se i uopšte znam more prime go. Dobio po nogama. Ajde, Nikola! O, brate, kak sto pasovi, šta je ovo? Aj sad, ajde! Uroše, mora se zavrne po zemlji, nema toga. Yeah.
Mora po zemlji, ne valja to. Ajde bolji ste, ajde odigrajte nešto. Znaš kako kilavo izgleda odavde? Igrajte, šta vam je, ajde. Čuti. Ajmo, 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 odmah, ne moraš da čekaš Uroše. Odmah, Nikola, daj, ponudi se. Bravo, Veljo. Tako, brate, bravo. Jel vidite da po zemlji mora? Bravo! Uroše druga, Uroše, druga stativa. Nek, tu mu je sigurno. Slabi su fizički. Evo, Niđo, kakav je ovo loš fudbal, Nikola. Ovo je strašno. Ovo ti je ekipa da im daš 10 komada. Bravo, Mato! Bravo, Mato!
stvarno. Ne, kad nešto ovo liči, ja ne znam što ovo liči. Ajmo, plavi, igrajte, bre! Dobro je, dobro je. Ajde, bravo, vezi. Bravo, Veljko. Bravo, Nikola, bravo. Zavrni Bogdane, bre. Tako je, Bogi. Sad, Veljko, zavrni. Bravo. Bravo, bravo, momci, tako je, viš da može. Ajmo još jedan, ajde. Pa nije nego da namestiti se ekipa, treba da igraš fudbal. Tako, ajmo, dodavanje samo. Pusti, nek izađe, bolje. Bravo, mala, bravo. I treba kad se zajeba tu zadnji igrač. Bravo, Bajaga! Dobro je, bre, ti! Ta vrištiš tu, koliko nenormalna. Hajde, bre. Bogdane, a kome, sine, Bogdane? Pa gledaj šta radiš. Ajde, ustaj, ustaj! Sve će povijem. Sad zavrni. Tako je, bre! Bravo, momci! Slučajno. Bravo, momci, bravo! Izvukli je iz gola malo pre. Priđi, priđi mu neko, priđi mu neko. Olimpiko, Jarak, Sloven, Roma. Are, jači! Nemojte to, nemojte to! 2011. godište. Premijer, udar, vrnik. Premijer, udar, vrnik. 2010. 2013. Kukovac.
Priđi mu, Bogi, mora da, da ima rješenje kome je dodao loptu. Stalno bežite iz igrača. Viš, mora napameti baca. Tražimo, tražimo, digni ruku. Au, jebem, jaj sunce. Vidim da i mene napadaju. Ali me kretne loše iz auta, iz kornera, to je čudo jedno. Bravo, Veljko, bravo! Namesti, Veljko, namesti! Tako je. Bravo, momci, bravo. Da, tamo je trebao. Dobro je mislio. Tamo je trebao da bude igrač. Sva trojica stala tu. On je prebacio, sad neko mora naleti na to. Bogi! Tako je, bre. Boske veliki si. Boske veliki si. Samo da kako valja. Kapitan Prgav. Prgav, krlja. Pa samo što se namrčilo. O, tu su ti. Kako je četvrno? Lakše je nama i njima. Dok Nikola ne da go. Rešio da da go. Pa prvi su u grupi. S ovom pobedom. Ajde, Niki! Bravo! Bravo, majstori! Prava lopta, u pravom momentu. Bravo, poslednjoj! Krasnake! Već je bila odbranja. Sigre, sudija, kraj. Sigre, kraj.
Bravo plavi, bravo plavi, bravo momci, bravo.